Profesor, evo, sa nama su dve grupe učenika koji će predstavljati našu školu na jednom značajnom takmičenju učeničkih kompanija. Veoma je bitno, bez obzira na to što je ovo tehnička škola, ipak je ovde skup znanja i vještina iz različitih oblasti, ali posebno evo, razvijati to preduzetništvo i usmeravati ga na pravi način i omogućiti deci da se iskažu i preko evo, učeničkih kompanija. Tako je. Specifičnost ovog takmičenja je što učenici spajaju znanja iz različitih predmeta. U ovom slučaju imamo znanja iz predmeta web programiranje, programiranje, baze podataka, elektronsko poslovanje, poslovne komunikacije, srpski jezik, koji je jako bitan za scenski nastup i naravno znanje iz preduzetništva. Sve to zajedno oni koriste kako bi imali dobar nastup na tržištu, kasnije i prilikom zapošljavanja i uključivanja u društvene tokove. Profesore, i ono što nauče u školi, naravno i ono dodatno kod kuće mora da se radi, ali ono što se nauči u školi je osnova i za ovakve neke stvari kao što je takmičenje preduzetničkih kompanija. Tako je, da. Pa ja volim da kažem da je suština znanja u primjeni, što upravo ovde to oni demonstriraju. Nevezano sad za, konkretno za ovo takmičenje, generalno nauče nešto na časovima, posle toga to prošire kući i bukvalno dobijemo neke prelepe rezultate kao sad tipa ovaj sajt Mistorski ili uređaj koji reciklira PET ambalažu, tako da fenomenalna stvar. Oduševljava me to što je znači primena tog znanja iz više predmeta, ne samo iz naših predmeta, nego kompletno iz predmeta koje imaju u celom tokom školovanja, oni primene i dobijemo neki proizvod koji je fenomenalan i koji bukvalno nadam se da će da bude i dobar na takmičenju.